Serbia 102, contact Belgrade Raider 119.13. Dobrodošli u Frankfurt, sada je točno 1 čas i 53 minuta po lokalnom vremenu. Sadašnja temperatura je 18 stepeni Celzijusa. Molim vas da ostanete na svojim sedištima, dok je ne zauzme parking poziciju i dok se isključi znak za obavezno vezivanje. Podsjećam vas da prvi izlazi iz aviona provjerite da li ste s sobom poneli sam svoj ručni vrtljak. Nadamo se da vam je letenama bio prijetan, i neka strane Gorane i naše postave. Zahvaljujemo se što ste radili Srbiju i radujemo ponovnom susretu na nekom od naših letova. Za vaše sljedeće putovanje posjetite naš website srbija.com ili nas zapratite na društvenim mrežama. Hvala i doviđenja. A sad rezime. Izazov je bio ići za Salzburg, ali bole idi ove nedelje, preko sutra, to je za 3 dana. Ono što je važno ću napomenem, da sam ovaj put išao skoro džaba, u stvari potpuno besplatno, i zahvaljujući prošlom videu vas 15 je otvorilo omio naloge i putovalo negde i koji sve moj voucher za 10 evra, to možete ponovo uraditi. Tako da sam ja u trenutku polaska imao 150 evra travel bonusa na računu koje sam mogao da iskoristim za avion ili ovaj divni voz. Kad budete vidjeli moje snimke, vidjet ćete da je mnogo dobro. Trenutno putujem za Ljubljanu, to je za Kranj, odakle letim za Beograd, ali idemo iz početka. Rekli smo mi da ne komplikujem mnogo, nego bole kako bi ti išao. Nemoj ti sad da mi pretražimo letove odavde odande, nego kako bi ti išao najjednostavnije moguće. Evo najjednostavnije moguće. Znači, najjeftinija karta je bila iz Niša za Air Srbiju, koju sam platio 14 eura. Sad, možete dići na vaš omiljeni pretraživač i sa njega rezervisati. Ja sam rezervisao preko Bravo Fly-a. Zašto Bravo Fly? Zato što oni ponekad daju popuste ako platite određenom karticom. Naprimjer, Vizom Electrom ako platite danas, popust je 10%, sutra je Mastercard, neka druga. Znači, najjeftinije ići iz Niša za Salzburg, to su dobre vesti, ima direktan let. Loša vest je što je let samo utorkom i petkom. S tim što u utorak avion stiže uveče, dok ovim kojim sam ja išao petkom poleće u 12:20, a sleće u 14 časova. Ali onaj u 18 časova on sleće oko 8 uveče. Znači jedan dan se gubi. Ako možete kupiti povoljnu kartu za Niš, povratnu, nemam ništa protiv. Ali, znači, morate dovesti utorak, da se vratite u petak, ili dođete u petak, a da se vratite utorak, što je 4 dana, što je za mene malo previše, mislim da nema potreba ostaviti toliko dugo. Sad, znači, gledamo karte iz Niša. Iz Niša Air Srbija leti, to nije problem, uglavnom se cene kreće od 20 do 14 evra, ponekad sad možda 30, ali to nije nikakva problem je vratiti. Kako ćemo da se vratimo? Ne možemo iz Salzburga. U trenutku kad sam ja pretraživao iz Salzburga mi pravi neke kombinacije tipa idi u London pa promeni aerodrom pa dođi ovde. Nije mi se svidalo. Šta gledamo? Treba da znamo geografiju. Ako imamo nekog u Minhenu, nešto od rodbine, možemo odemo za Minhen, bit će sreći da nas vide. A ako ne, onda pretražujemo Beč. Znači tražimo Niš, Salzburg,
datum kako ćemo se vratimo, tražimo Minhen, Beograd i Beč, Beograd. Na to treba da dodamo kartu za voz i Salzburg je odlično povezan, znači od njega možete otići direktno na Minhenski aerodrom uz jedno presedanje, mislim, uz jedno presedanje. Cene se kreću od 19, ponekad i 70 €. Zavisi kada rezervišete kartu, tu se isto cene kreću. Znači, gledam. Opet možete preko Omija da platite 10 € manje i da ja opet ponovno negdje idem. Znači, gledamo za povratak Salzburg, Salzburg, Minhen, kartu za voz i Minhen, Beograd avion, Beč, Beograd, kartu za avion i kartu za voz. Isto se cene kreće oko 19 €, ali ponekad su skupe. Ako vam i to ne upali, ne odgovara vam cena voz plus avion iz Minhena, voz plus avion iz Beča za Beograd. Postoji ekstremnije opcije. Taj voz što ide iz Salzburga za Bečki aerodrom direktno, taj što stiže u 7 je idealan, jer u 9 uveče avion leti za Beograd. Taj je idealan. Idealni ne može biti. Ja uvijek gledam da budem 3 sata ranije na aerodromu, zbog nekih nepredviđenih okolnosti. Naprimjer, ovaj voz kasni 10 minuta, mada sam opet sebi dao dovoljno lufta, trebalo bi da stigne. Šta je ekstremnija varijanta? Ne možete iz Beča da se vratite, ne možete se vratiti iz Minhena. Šta sad? Ekstremnija opcija je Ljubljana. I kad budete vidjeli moje snimke kuda sam prolazio kroz Alpe i kako je to izgledalo, bit će vam jasno da vredi tog puta. Tu se cena kreće, ja sam platio 19, plus sam doplatio za prvu klasu, ali to sam sve na onaj voucher što ste vi meni obezbedili otvarajući na Omiju preko mog linka koji će da stoji dom. Znači, ekstremnija opcija. Ljubljana, Beograd. Avion kreće u 9, voz iz Salzburga kreće u 14:12. Moje krenu u 14:20, malo je kasnije. Voz treba da stigne u stvari do Kranja, jer ko zna geografiju zna da je Kranj bliži aerodromu nego da se ide u centar grada. Šta je bitno, u Kranju gradski prevoz ne radi ničemu. Doćemo se do Kranja, možemo koristiti tamo gradski prevoz do aerodroma, eventualno taksi, koliko sam vidio na Google, oko 1500 dinara, znači neki 15 €, znači nije strašno. Ja sam kartu iz Niša za Salzburg platio 14 €, a kartu iz Ljubljane za Beograd 40. I ne platim taksi 15, opet sam prošao bolje, jer je u trenutku kada sam ja pretraživao, cena karte bila 260, što je bilo nemoguće. Dakle je bio izazov, idi bolje sledeće nedelje na skijanje, ja nisam mogao da imam skijanje, na skijanje nisam stao 30 godina, a i nije ni bilo snega, bilo 18 stepeni. Pa sam obišao malo Salzburg, vidjet ćete u daljem toku videa šta sam sve video. Sada trenutno putujem za Ljubljanu, to je Kranj, odakle ću odletiti za Beograd. Vidjet ćemo kako će to dalje ići. Nastavite da gledate video. Evo, rezime na početku kao što ste tražili. Hvala na pažnji. Vidimo se u Beogradu. Kao što sam u rezimu rekao, treba doći do Niša. Ima puno kombi agencija, ja sam zvao Gea Tours. Samo im se javite na call centar, objasnite kada imate let i on će se pobrinuti da stignete na isto. Znači idemo iz Niša, od prilike sad treba da naiđu po mene, vidjet ćemo kako će ići dalje. Vidimo se u Salzburgu. Znači u Nišu nema ni most, ni ništa, prošetaš do aviona.
Pretpostavimo da ste došli onim avionom u utorak ili onim u četvrtak. Putovali ste do Niša, umorni ste kao što sam ja umoran, što se iz prirožnog da vidjeti, pa ću staviti naočare. Da bi izbjegli taksiste i zvali Uber, kad izađete sa aerodroma u Salzburgu, samo desno i do kraja prema ovoj ulici. Tu ćemo sad zvati Uber, pa ćemo da vidimo kako teo da pokažem. Sam manje više u centru grada, ima 2 stanice autobuske do centra grada, a sam teo, sad je 8 uveč. 8 uveč, ja sam pokazam to mi noću. Prvo, što ništa ne radi, to je prva stvar. A druga stvar je koliko je tiho, nema, niko ne trubi. Niko ne laje. Niko ne pušta muziku iz auta. Krenuo sam u grad, ali nažalost tišina počinje. Ne vidi šta je tu. Bole pokaži šta da se obiđe. Ovdje da god ja mrdnem ima nešto. Te neki muzej ovoga, te neki muzej onoga. Te gdje je Mozart spavio, gdje se rodio, gdje je srao, gdje je diže pare s bankomata, evo ovdje. Evo ga Mozarterium neki, šta god to značilo. Evo ovdje je Mozart bio kad je otvarao račun u banci, da ga prijave u socijalnom. Nažalost kiša pada li pad. Ovo je opet nešto Mozarterium, Grosser Saal, šta god. Znači gdje god da se mrdne ima nešto. Muzej moderne umetnosti. Šta radi ovaj čovjek? Zebra Šaban Siglet. Znači, hotel je jako čudan, ima neki totalno neobičan dizajn, svaki put se izgubim. Ja sam ovdje u 11. I onda sad vidim to, čudan totalno dizajn. Ovdje nikad ne znam da li idem dole, da li idem levo, da li idem desno. Levo prema levo je recepcija. Što se tiče sobe, to je taj Snus hotel, noćenje sa doručkom. Počinjemo s klozeta kao i uvek. Znači, Keine Deutsche Klozetten, Österreich Klozetten, sasvim u redu. Gledalo, fen koji je vrlo dobar,
Jučer sam pokiso, pa sam jaknu osušio sa njim, sasvim solidan. Jedino ova rupa ovdje može da smeta, to može da mi ispadne u mom slučaju interdentalna četkica ili nekome možda čak i zubi. Tuš nema mnogo privatnosti, ali kontam pošto je single soba da je to zbog toga. Inače ovdje isto važi, topla voda je hladna, znači plavo je toplo, a crveno je ladno. To imati na umu u ovom hotelu da ne imate prvi dan spetnat tuširanje, kao što sam imao ja. Idemo dalje, ja se spremio za odlazak kao i uvek. Ovo ovdje je bilo na šestici, kontam da je to neko grejanje, nisam dirao kako je bilo, tako i ostalo, toplo je. Televizor nisam ni palio, ja smatram da dovoljno gledam televizije kući i da hoću da mi se odmore, što se iz mojih područnjaka da vidjeti. Pogled nije neki, ali je toliko tiho da ja ne znam, ne čuje se ni pas kako laje. Ono što znači orman, da okačimo odela. Krevet je ok. Ono što je važno za krevet, sad ću da demonstriram. Znači krevet ovdje ima za punjenje telefona. Znači ko voli da leži u krevetu i drnda telefon, može ovdje da gurne punjač, ovdje legne i drnda telefon. I ovdje ima neke prekidače da bi paliti i gasiti svetla. Znači legnete, onda možete da ugasite svetla bez da ustajete. To je to. Sad počinje ona moja kombinacija. I odavde temperatura se spušta na 0 stepeni. Ja treba da idem u Beograd koji ima 15 stepeni i vidjet ćemo kako će to moja glava podneti. Počinje ona moja kombinacija vozom do Ljubljane, odnosno Kranja, pa let za Beograd. Vidimo se u vozu. A da, ono što sam zaboravio je zamerka. Znači kada se tuširam ovdje, malo vode isturi ovdje i onda kad krenem u čarapama vamo da vršim nuždu, ovdje ugazim čarapama u vodu i onda su mi čarape mokre. Krećem pa sam ponovno puno čarapa. Znači, kao u Bankov, glavna željeznička stanica, odavde ćemo ići za Ljubljanu, to je Kranj. Sad ćemo da vidimo, ja imam voz tek za sat i po, stvari sa 2 sata. 2 sata. Sad ćemo da vidimo. Au, brate, murate, koja gužva. Znači sve je jasno, ovo je moj EC213 prema Zagrebu. U taj ćemo ući, bit će postavljen na 9 od D do E, sad ćemo da imamo šta je to. Znači bit će postavljen odavde od C, od 9C pa skroz samo do slova E. A, B, C, D, znači C, D, E, toliko će biti dugačak voz. Sad opet samo ga sačekamo, ovo nije moj, ovo ide sa Klagenfurt. Jao, duo, šta je još bitno? Bitno je da se sedne u pravi vagon jer se voz u Vilahu odvaja jedan od drugog. Ova prva 3 idu za Zagreb, to je u ovom slučaju Ljubljanu, to je Kranj, dok ostali odlaze za Klagenfurt. To obavezno proučiti da ne bude zabune, ja sam rezervisao sedište tako da kontam da sam možda na pravom mjestu. Pada snijeg. Sad smo negdje na Alpima.
njega. Još pada. Idemo, vidi skijače, vidi kako je prvo. Samo automobili imaju zimske gume, majko. Kako lepo. Ovu moju eksternu varijantu. Letimo idemo za Beograd iz Ljubljane. Tako što ćemo ostati za Kanje. Problem je to što nema direktno voz za ljubljanski aerodrom. Tako da ćemo morati da se snađemo. Taksijem po Google sam gledao košta oko 11 do 15 evra, što sam opet prošao jeftinije, jer u trenutku kad sam gledao kartu, cena iz Beča za Beograd bila 260 evra, a iz Minhena 300, što se nije ništa isplatilo. Naravno koristim se voucher. Mislim da krećemo dalje. Ovo je Vilak, ovdje ako presedate negde, i tu neki drugi voz, ovdje ćete presedati. Ovo je trip. Znači, odvojili su pola voza, pola ide, sad smo krenuli u suprotnom smeru. Nadam se da idem za Ljubljanu, a ne za Klagenfurt. Ja sam pitao, ovaj vagon ide za Zagreb, znači, to je valjda to. Znači, prva klasa gdje sam ja, sam sam. Nema neko što mnogo opcija. Ali, ako se zaboravite napunite telefon, nije problem. Središta su takva kožna, to je bio sad neki mađarski biznismen koji je otišao, samo nas dvojica se vozimo u ovom vagonu. To je to. Vidimo se u Ljubljani. Znači, tako sam stigao. Voz, iako je kasnio 10 minuta u postu, stigao je u Kranj tačno na vreme. Taksi me dovezao do ovde, ja sam steo u kafanu. Ona fora, hoću da čekiram ručni prtljak ili idem ko proleter, ne može u Srbiji. U drugim kompanijama sam to radio uvek, kad god se vraćam kući, čekiram, a kad idem, onda ga nosimo sa sobom, da ga ne izgube. A kad se vraćam, čekiram ga ili idem kući, pa ako ga izgube nije problem. Ali u Srbiji to ne može. Vrlo zanimljivo. Gdje kako to radi? U klozetu. I kako ja sad da se skoncentrišem? Ili ovo treba da me protera? Ne, 102, ne znam koje je svrha. Što se tiče ljubljanskog aerodroma, kad se prođe carina, nema mnogo meta. Ima ovo za decu da stigraju, to je jedina meta, ali za decu. Ima jedan duty free, to. I to je otprilike to. Nešto tako. Let za Beograd je smešten negde, ko zna gde. Kaže broj 6, sad ćemo da vidimo gde je broj 6. Šta je sad ovo? To znači da ćemo ići autobusom. Izazvaće. To je. Šta sam zaboravio da kažem, šta je bitno? Ako treba da pušiš, imaš gde. To je taj, njime se vraćamo za Beograd.